Prostorije Crvenog krsta Pirot i danas su bile radna baza zaposlenima u Zavodu za transfuziju krvi iz Niša. Smena dobrovoljnih davalaca nije im ostavljala mnogo vremena za predah. Većina dugogodišnji dobrovoljni davaoci krvi vođeni istim motivom. Svešću da svojim gestom nekome mogu da spase život. Ovo mi je 58. put, počeo sam u JNA dva puta, posle na fakultetu i posle kad sam počeo da radim, pošto radim u prosveti, dajem zajedno sa decom, dajem, a i ovako, ustom, da kažem, u sistem i lepo mi je. Dajem od srednje škole, znači možda nekih 10 godina, redovno dajem na svakih 3 meseca krv, jer smatram da je lepo da se pomogne ako imamo tu mogućnost. Možda preko 10 godina dajem, ali ne znam tačno koliko, ali preko 20 puta, možda 25 puta. Šta je glavni motiv, šta vas vodi? Pa glavni motiv je humanost. I ovog puta Piroćanci su pokazali da je Pirotu s pravom dodeljena titula najhumanijeg grada u Srbiji. Podaci pokazuju da je broj dobrovoljnih davalaca konstantan. I dalje ste u vrhu, za nekih 2 sata koliko smo ovde, krv je dalo preko 50 dobrovoljnih davalaca, što je onako jako, jako značajno i velika brojka. Ima li nestašica ili posebnih potreba za nekim krvnim grupama? Zalihe jesu smanjene, ali su stabilne. Generalno sve negativne krvne grupe su u nešto većem deficitu, ali je generalno svaka krvna grupa potrebna. Akcije dobrovoljnog davalaštva krvi Pirotski Crveni krst organizuje redovno u saradnji sa Niškim zavodom za transfuziju krvi svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mesecu od 9 do 15 sati.